pomoć Bog, dragi gledoci, narodi Srbi, svi Srbi, ma gde bili u svetu, svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, trenutno se nalazimo od Brankovog mosta u Beogradu, gde se crtaju veliki mural posvećen Dariji Dugin, ruskom filozofu koja je stradala u atentatu pre neki dan od strane ukrajinskih nacionalista. Mladost Beograda će se Dariji odužiti tako što će napraviti mural, može jedan od mnogih, vidjet ćemo, ali definitivno je prvi. Dariji Dugin. Šta ti ovo ovdje? Evo, dragi gledaj, nastavljamo. Mural će uskoro biti gotov do kraja. Evo, mural. Možete vidjeti. Nisam dovršio, znači, ruska smrt ove devojke koja je poletela u nebo, bele kose ili plave kose i avgustovske kiše. Dariji Dugin. Damljane, Petre, evo ovdje smo, pored murala, tragično nastradale Darije. Imate neku poruku? Imamo prvo za njenog oca poruku našeg brata Dugina da izdrži u ovim teškim trenucima. Mi znamo da je on veliki prijatelj srpskog naroda i veliki je lobista za srpski narod u celoj Rusiji. I apsolutno sam saglasan sa mnogim stvarima koje je on prezentovao, pogotovo za srpski narod i za ruski narod i kako bi trebalo u narednom periodu da svet postoji. On je protiv toga, ja lično delim to mišljenje, unipolarnog sveta, znači da Rusi moraju preuzmu ulogu, da se napravi taj bipolarni svet, da se napravi neki pandan o globalizmu sa zapada koja postoji. Nažalost, eto, taj globalizam je rešio da mu oduzme dete. Darija je bila takođe borac, isto, nalik ocu. Ona je zastupala te iste interese i dosta je lobirala za srpski narod. Ovo je jedan mali gest naš da se mi odužimo njima i nadam se da, uveren sam da će Dugin to videti, da će cela Rusija to videti, zato što znam da njima to znači. Zbog toga smo došli ovde da ovo uradimo. Devojka je ubijena samo zbog svojih stavova. Ona nije bila ratnik, ona nije nikoga ubila. Prosto to je jedna jaka poruka da oni decu neće ostaviti. Čak i ako se zamere ocu, da će ići na decu. Meni je žao zbog cele te situacije. Sa jednom Vukcinovićim bratom sam bio u Moskvi, sam Petersburg u klubu Listva. Trebali smo se sretnemo sa Darijom. Trebali smo da se sretnemo sa Darijom i nije se desilo da nije ona bila tada tu trenutno u Moskvi. I žao mi zbog toga, eto, to je jedna sad već velika ličnost. Zajedno cela njena porodica, opet ponavljam, je dosta lobirala za naš narod i uveren sam da će smoći snage njen otac da preboli, mislim, neće on nikada preboleti, ali da izdrži i da nastavi dalje. Mi mu šaljemo podršku, palili smo sveće za pokojnu Dariju, nadamo se da će Bog da podari pokoj duši i idemo dalje, nastavljamo da se borimo. Zadužuje nas i Darija i sve ostale žrtve koje su pale za slobodu. Pa, evo, da pre svega izjavimo saučešće porodici Dugin, kao i celom ruskom narodu, jer ovo ubistvo nije bio napad samo na porodicu Dugin, već i na celu slobodarsku Rusiju. Ovim gestom, malim, pružamo podršku pre svega porodici Dugin, kao i celom ruskom narodu, i nadamo se da će istrajati u svojoj borbi i da neće posustajati. Hvala. Hvala tebi, Dani. Evo, autor murala zajedno sa
Ocem iz narodnih patrola paliću sveću za pokoj duše tragično nastradale Darije. Gasio se. Sve sveće upaljene, ne samo za Darije, nego i za sve stradale ljude. Posledice agresije Zapada na našu pravoslavnu braću u istočnoj Evropi, koji vekovima nasrću na naš slovenski pravoslavni svet, želeći da nas pokore.